Dobroveče, poštovani gledalci. U večerašnjoj hronici Pirotskog okruga na dlanu između ostalo gledamo i ove teme. Tokom jučerašnjeg dana obrušila se fasada na zgradi u centru Pirota. Uskoro nov javni poziv za energetsku sanaciju porodičnih kuća i stanova za ovu godinu. Mogu li Kačkavalj i Ćilim na UNESCO-vu listu nematerijalnih dobara? Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu Di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav Osiguranje. Tokom jučerašnjeg dana obrušila se fasada na zgradi u centru Pirota. Gradska uprava preduzela je određene mere prema pre svega izvođaču radova i nadzornom organu. Piroćanka Zlatica Kostić izbegla je ozbiljne povrede kada se prolazeći pored zgrade u centru Pirota obrušila fasada. Išla sam pored ovog stakla. Ispred mene se obrušio ceo zid. Pao mi je na noge i tu me udario. Eto to, spalo je tu na mene. Otrežena sam tu, već teže. Nije mi dobro. Kako je moguće da se posle tek dve nedelje od postavljanja nove fasade ona obruši i ugrozi prolaznike, pitali smo u gradskoj upravi Pirot. Lično ja i svi iz grada Pirota žalimo zato što se splet ovih nesrećnih okolnosti desio i zato što su se rizici desili. Naravno, žao mi i te gospođe koja se uplašila. Pitali ste ko je izvođač. Izvođač je firma Mito Progres iz Beograda, a nadzor je firma Tren Gradnja iz Valjeva. Ono što ja želim da naglasim jeste da su i izvođač i nadzor izabrani na jednom otvorenom, javnom, transparentnom i zakonitom postupku, dakle postupku koji nalaže Zakon o javnim nabavkama. I ono što ćemo mi da učinimo jeste da zaštitimo interese grada Pirota i svih Piroćanaca i starat ćemo se da se i izvođač i nadzor propisno sankcionišu zbog propusta koji su očigledni, koji su imali. Colić kaže da se već traži ispitivanje kvaliteta fasade i na ostalim delovima zgrade. Da naglasim, gradilište još uvijek nije zatvoreno. Svako je dužan da gradilište obezbedi od bilo kakvih uticaja na lica i stvari van gradilišta, to moramo naglasiti, a nije zatvoreno baš zbog toga što je naša komisija za tehnički prijem objekta pronašla određene nedostatke i naložila izvođaču radova da te nedostatke otkloni. Da li postoje mogućnosti, bilo kakva bojazan, da se to desi na još nekom mestu zgrade, Doma kulture koji nije trenutno obezbeđen? Ja sam to i rekao. Dakle, mi ćemo insistirati na tome da se vidi. Znači, ja nisam građevinac, ali želim da naši nadzori i inspektori po pravilima građevinske struke vide na koji je način ta fasada instalirana tamo, da li je tiplovana, da li nije tiplovana, da li je lepljena, kako je lepljena i koji su to uticaji koji su izazvali ovo juče što se desilo. Naravno da ćemo ispitati ponovo celu zgradu i vratiti izvođača da na propisan način, u skladu sa propisima građevinske struke, sve to poboljša, izmeni i da ta zgrada naravno bude bezbedna. Ukoliko su izvođači i profesionalci već tokom današnjeg dana treba da dođu i otklone nedostatke sa nadzorom, kaže Colić. Podsećamo, Ministarstvo energetike je za energetsku sanaciju zgrade uložilo 13 miliona dinara, a grad Pirot 7,8 miliona. Zato je, kaže Colić, neophodno najpre zaštititi građane i njihovu bezbednost, a potom i zaštititi materijalno ulaganje ministarstva i grada. U toku je realizacija prošlogodišnjeg konkursa za energetsku sanaciju porodičnih kuća i stanova. Posao mora biti završen do novembra, a uskoro se očekuje raspisivanje novog konkursa. Danas tokom dana sa gradskim energetskim menadžerom Bojanom Ivkovićem razgovarao je kolega Borivoje Petrović.
Da počnemo od onog konkursa za 23. godinu, dokle se stiglo, mislim da je novembar neki krajnji rok za završetak, ako se ja ne varam. Da, znači konkurs iz 2023. godine, čiji je predmet, znači sufinansiranje mera energetske sanacije, je u toku. Od nekih 300 ugovora, malo manji broj 292, a do sada su u potpunosti realizovane nekih 120 ugovora. A kod ostalih ugovora su u toku, znači, te radnje, to je dinamika koja ide svojim tokom. Očekujemo da otprilike svi ti ugovori, to jest radovi po tim ugovorima, budu realizovani u tom roku koji je u ovom trenutku taj novembar ove godine, zato što ceo projekat za tu godinu treba se završi, znači kalendarski za decembar. Nas očekuje nakon završetka radova i određen deo poslova koji je vezan za administraciju, tako da u ovom trenutku ti radovi idu nekom dinamikom koja je planirana i koja je očekivana. Nikad vas nisam pitao, da li, eto kažete, 120 ugovora realizovana, da li zovu ljudi, imali pritužbe, da li vas hvale, šta kažu, koliko su zadovoljni? U principu postoji, znači, ta komunikacija između nas i stranaka, između nas i izvođača radova, postoji, kao i u svakom poslu, dosta primedbi, sugestija. Ono što možemo mi da kažemo, da mi se trudimo da svaka takva primedba, sugestija, pre svega bude sagledana, a sa druge strane da izvučemo i zaključke, tako da bismo u sledećim koracima eventualno predupredili te neke probleme koji su uzrokovali te stvari. Generalno, svi ti projekti idu svojim tokom. Ono što je bitno i nama i svima treba da bude bitno, znači da se završi posao i da budu u okviru, znači, tih nekih rokova i zadatih uslova koji su definisani u startu. Ako se ja ne varam, za nedelju dana ili desetak počinje novi konkurs, novi ciklus, da li sam upravo? Da, za 2024. godinu isto treba, mislim, raspisuje se konkurs. Mi smo očekivali opet da kao i svake godine, da taj konkurs raspišemo što ranije u toku kalendarske godine, međutim i ove godine smo imali dosta nekih nedoumica koje smo pokušavali i mislim da smo otklonili u komunikaciji sa ministarstvom i očekujem da od narednih desetak dana bude raspisan isti konkurs samo za 2024. godinu. Biće par nekih izmena, a ono što je možda i bio najveći razlog zašto se kasnilo, to je taj nivo projektno-tehničke dokumentacije koji je zahtevan i koji će biti zahtevan od naših korisnika. Da podsjetimo kome je konkurs namenjen i koje su, kažete, i novine. Nešto kasnije ćemo o novinama, ali da prvo kažemo. Znači, predmet konkursa jeste sufinansiranje mere energetske sanacije u objektima naših građana. Tu podrazumemo i porodične kuće i stanove u stambenim zgradama. Imamo tih nekih 8-9 mera. To su te standardne mere, počnemo od najpopularnije zamene stolarije, preko izolacije fasade, nabavke od kotlova, toplotnih uređaja, toplotnih pumpi. Znači, kao i prošle godine, te sve mere će biti predmet konkursa. Generalno, te izmene, kažem, koje će biti prisutne su pre svega izmene koje se odnose u tom delu vezano za projektno-tehničku dokumentaciju. I kad ste rekli, kad očekujete, kako ide javni poziv, kad se ljudi javljaju? Mi očekujemo za nekih desetak dana da javni poziv bude raspisan. Još jedna novina koju sada mogu da najavim, da ćemo za razliku od prethodnih konkursa, onog trenutka kada raspišemo konkurs, dati određeni rok, možda nedelju dana, 10 dana, da u tom roku se ne primaju prijave naših građana, nego da građani imaju vremena da sa odabranim privrednim subjektom kvalitetno i temeljito pripreme prijave, pre svega predmere, i nakon tog nekog roka koji će biti, biće počet prijem tih prijeva, znači fizički. Do sada smo imali raspisivanje konkursa i teoretski prijeve su mogle da budu primane odmah već sutradan. Sada ćemo imati na insistiranje ministarstva taj neki rok za pripremu prijeva.
Srbija čeka svoj metro decenijama. Decenije su i potrebne da bi se ovakve saobraćajnice izgradile, a godine i da se taj sistem širi. Izgradnja prvog metroa u Srbiji u Beogradu se najavljuje i očekuje, a mi vas u narednim minutima vodimo u Piroćancima, najbliži podzemni sistem saobraćaja u prestonicu susedne Bugarske. Ovo je planina Vitoša na koju se pogled pruža i odavde sa centralne pešačke zone u centru Sofije. Sofija je prestonica Bugarske od 1879. godine i broji oko 1.300.000 stanovnika. Ispod prestonice Bugarske život se odvija brzinom skoro 100 na sat. U jednom satu beleži se i po 28.000 putnika na prvoj liniji podzemne železnice. Svaka sedmica za pozvom. Svake nedelje, svaki dan koristimo metro. Znači nam, brz je prevoz, nije skupo, udobno je. Udobno? To može bi... 3-4 puta nedeljno se vozi metroom. Pamtim i kako je bilo pre metroa. I tada smo se prilagođavali, ali sada je lakše i brže. I tako je od kraja prošlog veka. Prva linija Sofijskog metroa je izgrađena 1998. godine i građena je punih 19 godina. Danas funkcionišu 4 linije na kojima se dnevno preveze oko 400.000 putnika. Putnika svih generacija koji metroom stižu do različitih delova grada. Prevozimo se svaki dan do fakulteta. Koristimo sve linije. A mi po svaki dan se prevozim i po dva puta. Udobno je i brzo. Brže, ali i sve dalje mogu metroom. Uz podršku Evropske unije, tokom poslednjih 15 godina izgrađena su 34 kilometra, rekao je novinarima tokom medijske posete u sklopu programa Puls Evrope tadašnji direktor Sofijskog metropolitena Stojan Bratojev. Metrom se vozi oko 35% putnika u Sofiji, a ovaj sistem pokriva oko 40% grada. Trenutno je podeljen na 4 linije i dug 52 kilometra. Ima 47 stanica. Gradi se 9 novih kilometara sa 10 novih stanica. Teško je finansiranje, ali je važno da imamo spremne projekte. Bez metroa ispod grada, naveo je, ulice Sofije bile bi blokirane saobraćajem. Podzemni saobraćaj iz minuta u minut prati se i kontroliše iz ovog dispečerskog centra. U metrou postoji sistem kojim se kontroliše da ne bude kontakta među vozovima. O bezbednosti svedoče podaci da velikih incidenata do sada nije bilo. Po ugledu na Korejce postavljaju se poslednjih godina i zaštitne ograde duž šina u stanicama. Kada je voz u stanici, kapije su otvorene. Pre nego krene, zatvaraju se. Prve tunele za metro u Sofiji bušile su japanske firme. Znači, jedan častak pod 4. Za kompletnu izgradnju i opremanje jedne linije potrebne su 4 godine. Kilometar metroa košta oko 60 miliona evra. Bio sam nekoliko puta u Beogradu gde se radi na tome da počne izgradnja metroa. Kolege ozbiljno rade na tome, ali obiman je to posao i skup. Kolege rade treći, to mnogo dobro, mnogo usiljeno rade tu. Sofijski metro, rečeno je, odražava se i na ekologiju jer ljudi manje koriste automobile. Podzemni saobraćaj odvija se brzinom desetinama kilometara na sat. Linije metroa građene su na različitim dubinama. U hodnicima bugarskog metroa tokom posete smo čuli i dašak tradicije Srbije uz užičko kolo. Slikom smo ponovo u Pirotu, u Pirotskoj gimnaziji, odobren je projekat u okviru Erasmus Plus programa. Reč je o programu malih partnerstava u obrazovanju. Projekat Povezivanje kultura kroz film odnosi se na kulturološko povezivanje i podizanje kapaciteta, tolerancije učenika i nastavnika partnerskih škola, a to su gimnazije Pirot i Edith Stein škola iz Offenbacha u Nemačkoj. Biće snimljen film i izrađen priručnik za učenike i nastavnike škole koji imaju smerove umetničkog karaktera i bave se filmskom produkcijom. U projektu učestvuje po 16 učenika i po 4 profesora iz partnerskih škola. Planirano je da projekat traje do septembra 2025. godine. Obaveštavaju iz gimnazije Pirot, čiji je tim za međunarodnu saradnju autor ovog projekta. A u sklopu projekta Kako do istine, oko 20 građana učestvovalo je na radionici koja je održana u Pirotu. Tema radionice bilo je unapređenje medijske pismenosti. Polaznici su imali priliku da saznaju više o tome kako da prepoznaju dezinformacije,
spinovanje i lažne vesti, navode organizatori. Radionica je vodila Jelena Marinković. Projekat realizuje KIC Jerma uz podršku Ministarstva spoljnih poslova Bugarske. Pirotski ćilim i kačkavalj se nalaze na nacionalnoj listi nematerijalne kulturne baštine Republike Srbije. O tome koliko je realno da se nađu na svetskoj listi UNESCO govorio je u petak profesor dr. Goran Milašinović na promociji svoje knjige u Pirotu. Gost Pirota minulog petka bio je Goran Milašinović kako bi promovisao svoj roman Slučaj Vinča. Osim toga što je sjajan pisac, Milašinović je lekar, priznati kardiolog, profesor na Medicinskom fakultetu u Beogradu. Od 2015. godine je i na čelu Nacionalne komisije za saradnju sa UNESCO-om. U inspirativnom ambijentu Muzeja Poniševlja govorio je između ostalog i o tome kakve su šanse da se pirotski ćilim i kačkavalj nađu na svetskoj listi nematerijalnih dobara UNESCO-a. Komisija za UNESCO je veoma ponosna zbog pirotskog ćilima. Moram da kažem i da je pirotski kačkavalj takođe jedna od intrigantnih stavki na našoj listi, budući da oni koji su ga postavili, a to radi naš etnografski muzej u Beogradu, u kojem je Komisija za nematerijalnu kulturnu baštinu, misli da je taj kačkavalj toliko originalan da su Piroćanci naučili Francuze kako se pravi sir. Da zapravo Francuzi nisu znali da prave sir dok nisu došli u Pirot. Znali smo mi to. I da ta tehnika kuvanja sira i specijalne preparacije je toliko originalna da je odavde došla u Francusku. Sad ne znam koliko će se Francuzi s tim složiti, ali u vezi sa ćilimom imamo zaista ozbiljnu šansu i ja verujem da će ta naša komisija za nematerijalnu kulturnu baštinu uspeti da pirotski ćilim postavi na mapu UNESCO. To je nematerijalna kulturna baština sveta. Ima samo 1000 dobara na njoj, evo imaćete razloga da budete ponosni na svoj grad zbog toga. Na listi nematerijalne kulturne baštine UNESCO i Srbije su za sada slava i slavski običaji, pevanje uz gusle, kolo, zlakuska grančarija i šljivovica. Interesantno je da je na toj listi i susedne bugarski čiprovački ćilim. Zato se nadamo da će Nacionalna komisija imati dovoljno argumenata da ubedi stručnjake iz UNESCO da na svoju listu uvrste i pirotski ćilim i kačkavalj. A sada vreme je za gosta. Sa mnom u studiju Ratomir Kostić, vršilac dužnosti direktora galerije Čedomir Krstić. Hvala na vremenu i dobrodošla u studiju regionalne televizije Pirot. Evo da čujemo one i u galeriji Čedomir Krstić. Biće organizovane, je li tako, radionice za decu, one starije učenike. Da čujemo kada počinju radionice, koliko učenika je prijavljeno i koje je sam naziv ovih likovnih radionica. Pa prijavili su se 13 učenika. Mi smo veoma zadovoljni s obzirom da je vreme godišnjih odmora. Radionica će biti 7. 8. i 9. augusta pod nazivom Afričke maske, pošto je to tema radionice. I veoma smo zadovoljni i nadamo se da će deca uživati kao što mi obično uživamo svake godine kada se te radionice održavaju. Šta je sve predviđeno da se radi tokom ova 3 dana? Gde će biti deca? Hoće li biti samo u prostoru galerije? Ko će sve raditi sa njima? Da, deca će biti u prostoru galerije u drugoj sali. Radit će svakog dana od 9 do 12 časova. Tu će se uključivati i članovi našeg umetničkog saveta. Tako da će deca raditi direktno u galeriji. I ono što završe, mi ćemo prikazati na nekoj konferenciji za štampu ili našim građanima kada dođu da posete galeriju. U kojim će oni sve to formama raditi, koje je obezbedio onaj materijal koji je neophodan za izradu slika, skulptura, šta će se raditi? To je sve ovoj organizaciji galerije iz naših sredstava. Mi smo odradili pripremu za te, da kažemo, afričke maske koje će oni oslikavati. Kada ste sada već pomenuli umetnički savet, trebalo bi, jel tako, da galerija dobije novi, da li će biti stari, novi članovi, to će se tek odlučiti? Da, vidjet ćemo, da, to će se tek odlučiti, ali umetnički savet je i dalje radi, znači konkurs je u toku, iskoristimo tu priliku da ponovimo do 1. septembra, tako da pozivamo sve da se prijave na konkurs.
Koliko otprilike ima, to je neki broj članova koji se ne menja godinama unazad, ko donosi tu odluku? Odluke donose svi članovi umetničkog saveta. Mi imamo 6 članova umetničkog saveta, ali vidit ćemo da li ćemo menjati neke nove članove. To ćemo vidjeti vjerovatno u oktobru. Očekuje nas izložba Nova. Tako, u petak, 2. avgust od 20 sati, zanimljiv naziv izložbe, Oblačim haljinu od zemlje, umetnici iz Beograda. Da, Vera Sinačević je izuzetno poznata umetnica na nivou Srbije. Ja pozivam sve građane da dođu da vide našu izložbu. Nijedan medij, ni jedna tehnologija ne može da vam predstavi ono što vidite kada dođete. U pitanju su skulpture i crteži, ali ja pozivam građane da dođu da ili na otvaranju ili posle otvaranja da vide izložbu. Izložba je od 2. do 14. augusta. Očekuje vas još puno posla i tokom Pirotskog kulturnog leta, brojni programi i galerije. Ono što je važno jeste da uređujete galerijski prostor. Biće tu nekih novina i što se tiče spoljašnjosti, ali i unutrašnjosti. Tako je, mi se trudimo da iskoristimo period godišnjih odmora. Uredili smo unutrašnji deo galerije, tako kažem, i prvu i drugu salu, neke male popravke koje su nas čekale. Takođe i depo koje sad, nadam se, u odličnom stanju. Planiramo da promenimo tablu, odnosno stavimo novu tablu na ulazu u galeriju sa novim osvjetljenjem, rampu za invalide. Očekujemo da dobijemo 2 skulpture iz fonda 1. maja u okviru projekta koji će se realizovati, nadamo se, što pre. Tako da će taj prostor biti upotpunjen konačno jer je u centru grada i na najbolje mjesto, to tako. Kakva je posjećenost samih izložbi u galeriji? Mi iz medija to redovno pratimo, ali vidimo da se često i menjaju ljudi koji žele da posete upravo određenu izložbu, da nisu to uvek ista lica. Tako je, ja bih se u ovom prilikom zahvalio i vama, vašoj kući i svim ostalima sa kojima sarađujemo. Dolaze ljudi, posebno u onom popodnevnom periodu, vjerojatno zbog vrućine. Neka naša ideja i želje je da pored ovih, da kažemo, građana koji standardno posećuju galeriju, da se okrenemo deci i mladima i da afirmišemo galeriju i da jednostavno oni budu naši, da u budućnosti sve više dolaze i da posećuju galeriju, jer to je najbolji način da imamo više onih koji će dolaziti. Dakle, očekujemo neke mlade umetnike koji će imati svoje izložbe. Da, i mlade umetnike i očekujemo da oni prenesu tu želju i volju i na neke koji, ja kažem, ne mora svako bilo bude talentovan, ali svako može da uživa u umetnosti. Da li to znači da ćete, i donekle smo razgovarali o tome, kada je Dečiji likovni salon, zaista nam je galerija mala. Da li se tu već nešto planira za iduću godinu? Tako je, ali ono što će biti i za Dečiji likovni salon i ono što planiramo, ono što smo pričali vi i ja i za septembar, to će biti to takmičenje u galeriji. Tako da i to se polako pripremamo. Razgovarali smo sa svim direktorima osnovnih škola i srednjih, onako imali smo neke razgovore kako bi pustili tu decu da rade kod nas. Da pomenem da posle ove druge radionice deca će u septembru oslikavati ono što su uradili na toj drugoj radionici u start-up centru, taj mozaik. Tako da ljudi nam izlaze u susret i neka ideja je da sve ono što uradimo u radionicama i u galeriji bude primenjivo, tako da ukrasimo da li je to bio park, da li je to bila neka škola, da li je to bio Crveni krst, Mladost, MNRL, znači da sve ono što radimo bude primenjivo i u, da kažemo, u gradu. Kakva je saradnja sa upravo nastavnicima, profesorima u školama? Dolaze, afirmišu decu, usmeravaju ih, reklo bi se, na pravi put, ali kakva je ta neka direktna saradnja? Odlična je saradnja. Mi je to koristimo, mali to što smo i ja i kolega Vladimir Dončev, prosvetni radnici, jer smo radili u školi. Pa poznajemo sve te nastavnike i direktore, ali bez obzira na to ljudi shvataju koliki je značaj edukaciji dece i zaista nam izlaze u susret. Nastavnici stalno dolaze i dovode decu, to je valjda u okviru programa, u suštini programa časa likovne kulture.
Tako da, odlična je saradnja i ja im se ovom prilikom zahvaljujem. Ja mislim da će biti još veća saradnja jer imamo zaista neke lepe ideje koje ćemo realizovati u budućnosti. Hvala najlepše na ovom razgovoru i bit će prilike svakako da se vidimo ukoliko u petak. Hvala vam još jednom, vidimo se. Narodna biblioteka Pirot obaveštava da od 1. avgusta neće raditi sa korisnicima zbog preseljenja celokupnog fonda u rekonstruisan prostor u zgradi nekadašnjeg doma vojske. Besplatna članarina za sve odlikaše moguće je i u septembru, obaveštavaju iz Narodne biblioteke Pirot. Novu trening utakmicu Radnički igra sutra u Pirotu sa Vlasinom. Susret na gradskom stadionu počinje u 18 sati. Generalnu probu pred start novog prvenstva Srpske lige Istok Beli imaju u subotu. U gosti im dolazi ekipa Jagodine. Na konferenciji klubova Zone Istok koja je sinoć održana u Dimitrovgradu određen je kalendar takmičenja za novu sezonu koja startuje 17. avgusta. Danas Korajić u prvom kolu igra u Kalni sa ekipom Midžora, u drugom dočekuje Artenj iz Boljevca. Gnjilan u prva dva kola gostuje najpre u Štubiku, a zatim u Dimitrovgradu ekipi Balkanskog. Uz Danas Korajić, Gnjilan i Balkanski Pirotski okrug će u ovom takmičenju predstavljati i Lužnica iz Babušnice. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite i dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Doviđenja.